Da. Beograd spava ili Beograd ne spava. Beograd spava, ali mi ne spavamo. Možda neke stvari koje smo ranije rekli treba ponoviti. Ne znam zašto, ali čini mi se da ponovljene stvari dobijaju više značaja, jer su ponovljene. Jer čovjek može u stvari u dve verzije da uporedi kako se neko o nečemu izrazio. Dakle, ono o čemu smo često pričali bilo je u stvari ta tehnika razgovora koja se zapravo iz svake javne sfere uveliko naseljavaju privatne čovekove sferi. Drugim rečima, ako je otac bio agent države u patrijarhalnom društvu, sada su svi agenti države ili sistema ili šire kulturnog simulakruma u sobstvenim porodicima. Porodica je ne samo mesto naše tradicije, ljubavi i tako dalje, ali je mesto gde se utvrđuju te opšte istine. Da. Evo, osobiti taj govor koji je zamenio te neki raniji govor. I primećujemo da je govor sve kraći i kraći. On sve više i više liči na SMS, gde otprilike imaš mesta za jednu polumisao. I to veoma prosto je otprilike. Ko bi kucao. Bilo kako. Razgovor je prestao da bude razgovor, nego je, ako je još uvek i neko nadmetanje, ono je veoma kratko nadmetanje do nekakvog ja uklin ti u ploču, nakon čega bi valjda trebali da se pobijemo. Pošto naravno da niko neće napustiti svoju poziciju. A sve i da nekome može da se dokaže nešto, on opet neće napustiti svoju poziciju. I uopšte razgovor je izgubio svoj sadržaj u tom smislu da mi pričamo o nečemu. O čemu god da pričamo, mi pričamo opet o nečem drugom. Šaljemo poruke koje su zapravo više slojne i imaju više značenja i odnose se na ne samo naše nesvesno, nego i na neka naša mišljenja koja provejavaju o svetu i izgledima koje sami sebi dajemo u sopstvenom životu. Mi putujemo kroz život, a oko nas idu znaci. Što bi rekao veliki Bob Marley, life is one big road with lots of signs. So when you're riding to the rocks, don't you complicate it, man. Dakle, nalazimo se na nekom takvom mestu. Šalju nam se znakovi, oni dolaze, hteli to mi ili ne. Šta god, kakav god medij da imamo, mi u stvari imamo slanje znakova. Kao da je nekome nemoguće da ostane sam. I dakle, oblik razgovora, kako vidimo, i u medijima i samih korisnika medija prema medijima, u stvari su neka vrsta surogata razgovora čija ljubaznost traje otprilike jednu rečenicu, a nakon te rečenice dolazi odbijanje. Elem, to je Jean-François Lyotard svojevremeno zvao Le de Friend, da mi lepo preveli kao raskol. Međutim, kod nas reč raskol ima nekakav više crkveni smisao, u tom smislu da se najčešće upotrebljavala u vezi sa crkvom, jel? I odnosima u crkvi zapravo. Ali ovde se ne radi o tome. Ovaj raskol je u stvari raskol kome se zapravo gubi sam sadržaj navodnog razgovora. Dijalog zapravo ne postoji. Postoji samo uzajamna emisija
dakle, slika i drugih tragova, ovaj, koji mogu sada da budu potpuno konstruisani zbog ove AI-a o kome se i drug papa zabrinuo, jel? Ali i da nije sve tako, već je dovoljno ta činjenica da se navodni dijalog vodi u stvari tako što se on ne vodi. Jedni viču jedno, drugi viču drugo, ali oni se ne čuju uzajamno. Sve da je onaj drugi ima nešto korisno da kaže ovom prvom, ovaj ga ne čuje. I obrnuto. Dok ovaj govori upravo to, eventualno nešto korisno drugom, i ovaj njega ne čuje. E, u tom takvom raskolu, u stvari tu se koristi onaj oblik napada na nekoga u kome napadač zapravo optužuje onoga koga je napao za ono što sam radi. Naprimer, ako ga optužuje za silovanje žena, on sam pravi silovanje žena. Ako ga optužuje za ubijanje dece, on sam ubija decu. I napadnuti je tu u izvesnom problemu, jel? Pošto su njegovi zvučnici obično slabiji. Dakle, radi se bitno o snazi zvučnika, figurativno govoreći, jel? Broju medija. Tih medija koje veliki broj ljudi slušaju. Mada CNN sada ima manje pregleda nego što ima Alex Jones ili Joe Rogan ili naš prijatelj Carlson, prijatelj, Bože mene. Dakle, oni ljudi pokušavaju da donesu druge označitelje u zemlju koja je sa označiteljima postupila na sledeći način. Naime, svaki označitelj mogao da počne da znači nešto drugo. Već poslednjih 50 godina imamo takozvanu, pa i više u stvari, ali ajde. Poslednjih 50 godina imamo nešto što bismo mogli da nazovemo krizom opštih mesta. Kao što rekoh, iz ovih razloga koji su prethodno navedeni, nemamo zapravo pouzdanje o značenju bilo koje reči. Sve su reči naprosto, kako da kažemo, rasitnjene. Tako. Recimo, vernost bez koje ljubavi nema. Čak i kad bismo se razumeli šta je ljubav, čak i kad bismo se razumeli šta je vernost, onda bi još uvijek neki mamlaz mogao nekome da kaže šta hoćeš, bio sam ti veran dva dana. I da to računa kao vernost. Pazi tog bezumlja. To bezumlje možda odgovara jedino nekome ko bi u silogizmu koji bi glasio svi ljudi su smrtni, pod jedan, pod dva, Sokrat je čovek. I šta zaključujemo? On, dakle, umesto da zaključuje su svi ljudi, da je i Sokrat smrtan, on bi zaključio verovatno su svi ljudi Sokrat. To je i da bude pritom u dubokoj ubeđenosti. Mi stalno mislimo da se ljudi brane od toga da u sebi sadrže protivrečnosti. Naprotiv, protivrečnosti su počele odavno da se reklamiraju kao nešto dobro. Pa da, pa šta, pa protivrečnosti u redu, jel? Bože moj. I onda je, ovde sam Milorad, ovde sam Radenko, ovde sam Stojko, i Dojko, šta znamo, zavisi vi šta radimo. Vrlo je to zanimljivo. Dakle, u toj raskolničkoj priči mi kao narod, mi kao Srbi, mi vrlo često privatno se nalazimo napadnuti tako da nas neko napada upravo za ono što on čini. Kako je to, zašto je to
Pa prvi razlog je što se, ja ne znam, možda od pozadi krenuti, što bi rekli, od ovog što je napadnuto. On recimo zrači slabošću, nesigurnošću. On je u stvari u nekoj podređenoj poziciji, jer je napadnut. On je dugoročno napadnut i sad je napadnut u stvari za ono što radi zapravo neko drugi. Kao što su Srbi u Bosni bili optuživani za silovanje 1,5 miliona muslimanke u vreme kada 1,5 miliona nije bilo ni muslimana u Bosni. A pitanje da li ih ima i sada. To je, ovo je dakle u poziciji da uradi, šta bi on mogao da uradi? Mnogo bolje bi mu bilo da može da plasira recimo protiv optužbu. Mnogo bolje bi mu bilo da može da raskrinka taj oblik napada. On se vrlo često vidi, u jednom trenutku su na nekoj od sednica Saveta bezbednosti, kada je Rusija već ušla u rat sa Ukrajinom, gospođa američka ambasadorka i gospođa britanska ambasadorka, zapravo neka o nekakoj devojčici šestog razreda, otprilike pričao je o mrtvoj deci i tako dalje. Trpao je to Vasilije Nebenzija, onako muški. Te gluposti su bile prosto neizrecive, to je teško bilo podneti i slušati. A onda se, gled, posle nekog vremena javila i gospođa norveška ambasadorka, koja je počinjala da ulazi u detalje vezane za mrtvu decu, koja je govorila o otkinutim udovima, o razbijenim glavama, o prosutim utrobama i tako dalje. I onda je, naravno, Vasilije Nebenzija tresnao onaj mikrofon i kazao: ja više ne mogu da slušam ova uživljavanja. Dakle, tu se najbolje možda vidi kako neko ko sam čini nešto tako, ili pak želi da čini nešto tako, upravo za to isto optužuje nekog drugog. Samo neko vreme, i ovaj drugi na svu sreću to zna, jel da, spira to, jer su sve stvari, stvari od 3 dana, pa i to. I sada zamislimo da tako provodimo i svoje privatno vreme. Ajde što je to tako u politici, ajde što je čovjeku već smešno što vidi da svi otprilike tako igraju, recimo, u Narodnoj skupštini. Ajde da kažemo da se to događa u srpskoj politici i da kažemo da se to događa u svetskoj politici. Ali je zaista problematično to što se to događa zapravo u privatnoj sferi koja stalno upija reči javne sfere. Ne samo od vremena tamo 5. oktobra kad je transparentno bilo u modi, nego raznorazne reči koje su ovih godina bile popularne, kao što je bio vektor, pa je sad momentum, pri čemu ljudi ne znaju za taj momentum, nije to tek neki moment, jel? Taj momentum se grčki kaže kairos, i znači nešto sasvim drugo od onog u čemu ga obično upotrebljavaju, retko ko zapravo kapira da ta reč nije. To što bi njihova upotreba tog označitelja, te reči, zapravo znači. I onda se događa neka vrsta nasilja u jeziku prema rečima. I dakle, ne samo oko takvih stvari, mislim, ne razumemo oko drugih stvari, ajte sad ovo kao bio sam ti veran 2 dana, kao pa bio sam ti veran 2 dana, mislim. Šta to, šta uopšte znači tu biti sad veren? Pa ne znamo ni to više šta znači. Jel? Da li možeš u glavi da budeš neveran, a fizički veran, ili moraš da budeš i u glavi fizički veran, ako si veran, i onda imaš perspektivu ljubavi, ili si pak u stvari neveran, jer ovaj koji je 2 dana bio veran, taj može da se kaže da je neveran, zapravo. Ta beda njegova da 2 dana ništa nije mogao da smuva, gde je učinila, pazi, molim te, vernim.
Ali tako biva to i onda više ne razumemo šta znači biti veren. Onda, ne znam, kažeš ljubav, šta znamo šta znači ljubav i onda kažeš šta znači, uglavnom ništa ne znači ništa. Sadržaj je zabavan, smešan, glup, trivijalan i zapravo samo prenosi ideološku floskulu ovaj. Koju floskulu? Pa onu istu koja još uvek se trubi sa zapada o tome kako je to najbolje društvo i to ne samo najbolje nego i najbolje moguće društvo. Ali ništa tome niko ne veruje. Ovaj. To je dobro. Kad se već i ovde ne veruje, onda možete misliti koliko se ne veruje na mnogim drugim mestima i dobro je što se više ne veruje. Cela priča o američkom snu je inače jedna obična laž. Da bi neki uspeli, mnogi su morali da propadnu. To je svima jasno. Jedno groblje pokušaja koji se nikada nisu ostvarili, mogli bismo tako da nazovemo Ameriku takođe. Ne, pa to je kada na crnoj podlozi zapravo ističemo nekoliko desetina belih tačkica ovaj. I kažemo, gle, vidiš, moguće je. Svako može da zaradi milion dolara, svako može da postane predsednik, može, ali kurac. Neće da može. Crnci su generacijama bili robovi, mnogi neštinosti su zapravo robovi i dan danas, ovaj, kad su u Sjedinim američkim državama. Savremeno ropstvo je jednako ovaj, razvijeno i označava povratak ropstva u stvari. I eto, ovaj, ko kaže da se nešto promenilo zapravo, pitanje je da se ikada išta menjalo. Pošto kada god zadremo među one koji su ovaj, doveli do krize opštih mesta, vidimo jedno istorijsko licemerje, naime, uvek jednu notornu laž prema onom koji je drugi. Jel? Recimo John Locke koji uredno objašnjava da crnci nisu ljudi u 18. veku, jel? Pa sve do ovih naših, dakle, savremenika, ovih ekscepcionalista, ovih Amerikanaca, koji smatraju da su oni nešto posebno. To je neki osjećaj koji su oni izgradili nakon Drugog svetskog rata, koji zapravo nema mnogo ovaj, osnova. Jer čak je i šef Američke komunističke partije, ovaj, koga je Stalin pitao, pa dobro, gde ti je ta revolucija, ovaj, kazao, ovaj, pa ne, znaš, kod nas su neke izuzetne okolnosti, ovaj, mi smo rešili te klasne probleme, mi smo izuzetni, znaš, exceptional. Da bi se to exceptional u smislu izuzetnosti danas pretvorilo u izuzetnost, a da se to isto u stvari kaže, exceptional, jel? Onaj koji je pod izuzetkom, on je izuzetan iz važenja zakona, izuzet je. Za njega zakon ne važi, jer on tumači zakon. I sada, naravno, ovaj, nivo igre su u pitanju, jel? Od običnih prekršaja do ne znam čega, jel? Tako dalje, sve do vrhova ovaj, država. Da, u svemu tome, najbolja tehnika je zapravo izvesti kontranapad. Kontranapad sa dokazima, oštrim dokazima o laži tvrdnje koja se upućuje, takvim dokazima da su i oni sami skandalozni, te povlače za sobom pažnju. Sama laž kao laž je postala gotovo nešto čega se više niko ne stidi, ali javno licemerje još uvijek nekako laž ne podnosi, pogotovo koliko se ta laž očevidno iznese. Vidimo da neke visoke politike idu tim putem. Vidimo da, kako da kažemo, ovaj, izbjegavanje ovih koji mnogo lažu, ovaj, pa čak i ovih koji malo lažu, je dobro ovaj, za svaki slučaj.
Ne, nemam ove ideje o tome da su nekakvi ljudi anđeli koji ne lažu i tako dalje. Naravno da među ljudima mora da postoji igra života, koja se ponekad sastoji u tome da ponešto saznate kasnije ili da možda odmah ne razumete nešto i tako dalje. Ali u osnovi to bi trebalo da bude ljubavna igra. I politika koja se vodi prema drugome trebala bi da bude na neki način ljubavna politika. Ne mora ona da bude neposredno seksualna, telesna ljubav, daleko od toga. Prosto neka vrsta eventualne naklonosti, čak i za onoga koja eventualno greši. Možda se nekada setimo sebe kada smo slično grešili. I ne treba zaboraviti da nam obično kod onog drugog smeta upravo ono kakvi smo sami. To je velika istina. Ponekada to treba razumeti upravo tako. Dakle, odgovor na taj dupli napad je samo, ne, ti to u stvari radiš, jer ti si neko ko je lažljivac, ko smešta ljudima i tako dalje. To je efikasno. I naravno, takođe zvučnici, to jest oni zvučnici koji se mogu iskoristiti. Možda kad je politika u pitanju, nije važno da to budu zvučnici nekakvog Daily Telegrafa ili New York Timesa, Washington Posta i tako dalje, ali ima ovih trećih časopisa koji bi za neke sitne pare verovatno dali priču u ovom slučaju o Srbiji. I to ne jedan, nego razni časopisi. Možda to postane moda, možda to postane neka vrsta vage. Samo trebalo bi delovati pravovremeno. Nisu se stvari koje se događaju zapravo tako. Dakle, u svetu takvog razgovora jedino što možemo da uradimo to je da se strogo pazimo i da shvatimo kada neko u stvari zapravo raskolnički razgovor vodi. Sa takvim ljudima ne treba razgovarati. Treba razgovarati tako što eventualno takve ljude treba upozoriti na to što radite. Ako su iole razumni, oni će i sami razumeti tako nešto i onda će prestati da rade. Ako ne prestanu, onda znači da to rade namerno. I onda nema potrebe sa njima zapravo komunicirati. Naravno, treba komunicirati sa onima koji su, naravno, na isti način, dakle, otvoreni prema drugome, koje zapravo zanima kako ste, i dragi ste im, imaju naklonosti prema vama, simpatični ste im, No da, to je, dakle, ili to, dakle, Hristoliko, ili kontranapad, drugoga nema, Srbi su obično za kontranapad.